sam bio momak koliko kog se više varma, ali mislim da sam faca i da imam nekog šarma, možda grešim. E, 6 km, moram ih malo 5. Da imam prosjek ispod 3 sata. Puls 172. Sad se makas. Neki kažu da sam led, a neki kažu da sam vatra. Meni stvarno nije važno šta ko misli ili smatra, kada ona o tome nema pojma. I uvek smišljam neki novi stih, neki fazon drugčiji od svih, ali uvek kad je sretne kažem ja istu stvar. Pa dobro, gde si ti? Pa sam ovih dana hteo da te zovnem. Ej, reci mi, da li još uvek imaš onaj broj sa 203? Kod kuće sam popodne. Ej, reci mi,